Mijatovićima, Maši i Slobodanu i njihovoj farmi kunića u Novoj Gajdobri prethodnih nekoliko godina mnogo se pisalo i pričalo. Rekli bismo, ni malo slučajno. Ovaj mladi bračni par za svega 4 godine uspeo je da od jedne ideje stvori uspešnu poslovnu priču. I to sve zahvaljujući velikom entuzijazmu i želji da usvajaju nova znanja. Ali nisu se libili ni da zasuču rukave. Sami su pravili kaveze, snalazili se kako znaju i umeju i sa 10 ženki i 2-3 mužjaka rešili da probaju sreću. I kao što vidite, trud i rad su se isplatili. Farma je počela da se razvija i brojnost na njoj da raste. A da se početni princip da se sve radi hladne glave i pametno upravlja stečenim novcem i danas zadržao, potvrdio nam je dobro poznati sagovornik Slobodan. Kada smo se prošli put videli, bio je plan neki da se proširi još jedan objekat kako bi se proširila naša proizvodnja. Međutim, u razgovoru sa suprugom, kako bi opet ne bi ulagali neka velika sredstva, pa došli u situaciju da ne možemo da prodamo tu određenu veliku količinu, da ne bi se posle hvatali za glavu što kažu, ajde da uradimo neku pametniju stvar, da ne gradimo sad objekat, nego ovaj koji imamo, da proširimo kapacitet u njemu. Znači, šta znači to da ubacimo još kaveza, da bi proširili brojno stanje u tovu, da bi mogli da u tom našem objektu koje imamo veći broj tovljenika. I upravo to su i uradili i svoju farmu učinili još konkurentnijom na tržištu. A kada smo se već dotakli tržišta, upita smo našeg domaćina kako su 2017. godine, kada su započinjali ovaj biznis, kupci reagovali na njihovu ponudu i da li se nešto umeđu vremenu promenilo. Ljudima je bilo kao prvo jako čudno kada vide to. I danas, posle eto 4 godine, i danas ljudi imaju problem sa time da govori jadan zeka i šta te ja znam, ali dobro, okej, ja smatram da svako ima svoj izbor, ali ono, da kažem, 2017. i danas, 2021. oseti se ozbiljan pomak i vidi se da taj naš rad na kraju se isplatio, da se isplaćuje polako i da dobijamo sve više, da kažem, novih kupaca i proširujemo, da kažem, naše tržište. U planu je da počnemo da radimo i sa nekom klanicom. Još ne bi da naglašavam ništa sad dok se to ne potvrdi, ali to su neki planovi kako bi legalno možda mogli danas sutra u neke markete da ubacimo te naše proizvode. Dok se to ne desi, Mijatovići nastavljaju kao i do sada, da plasiraju proizvode direktno sa svog gazdinstva, pazeći da se čuvaju kvalitet ovog mesa. Imamo celog kunića, imamo batak, imamo tu kobasicu koju pravimo, tu standardnu kobasicu, znači nema tu ništa pretirano da je nešto, da su dodati aditivi, soja, šta ti ja znam, to nikako. Znači radimo po nekoj tradicionalnoj recepturi, kao što se pravi i svinjska kobasica, malte ne. Isti su začini, slatka, ljuta, paprika, biber, so i to je to. Pa ono što odlikuje meso kunića i što je najglavnije jeste da je visok broj proteina. Znači veliki broj proteina, lako je svarljivo. Ja sam čitao, da kažem, te svetske literature i šta kažu svetski doktori, da je to prvo meso koje deca trebaju da počnu, kada počnu da jedu, da konzumiraju, iz razloga te lake svarljivosti. Pored toga, ovo meso puno je i gvožđa, pa se preporučuje i trudnicama, dojiljama, rekonvalescentima, jednostavno rečeno, idealno meso za sve. A kako bi te informacije brže stigle do kupaca, Mijatovići čine sve da dopru do njih. Smatram da je nekako marketing na internetu najjeftinija vrsta marketinga. Facebook, Instagram, YouTube. E sada, na Facebooku i na Instagramu mi reklamiramo, da kažem, našu farmu. Ja se trudim da budem maksimalno transparentan prema svima, da svi ljudi vide bukvalno šta se radi na našoj farmi. To su slike, na primjer, kako mi funkcionišemo u farmi, kako se hrane te životinje, čime se hrane i sve ostalo. Znači, potpuno smo transparentni i otvoreni za sve. E sad, taj marketing nam je dosta pomogao, Instagram, Facebook, dosta ljudi, da kažem, smo dobili preko tog istog Facebooka. E sad, ono što ja radim jeste na YouTube-u, ali radim neku drugu priču, jer sam shvatio da u Srbiji jednostavno nema nekog ko može da ti pomogne ili možda neće za sam taj uzgoj kunića. I onda sam ja otvorio moj YouTube kanal sa željom da pomognem svima onima koji žele da počnu se bave s ovim. I ne sad da kažem da je to sad bukvalno tačno to što ja kažem tamo na YouTube-u. Ali ja govorim ono iz moje proizvodnje, šta se meni dobro pokazalo i kako to funkcioniše kod mene. Kako bi neko me olakšao. I mogu vam slobodno reći da sam stvarno dosta ljudi me kontaktiralo i kaže da to sve što je poslušalo mene, da im se u stvari ostvarilo.
Još jedan jako bitan vid marketinga je i dan otvorenih vrata farme. Tačnije večera koju Mijatovići organizuju u znak zahvalnosti vernim kupcima, saradnicima i koja je postala prava prilika da se potencijalni partneri i ugostitelji upoznaju sa delikatesima od Kunića, koja je ovoga puta za nas sa posebnom ljubavlju spremala Maša, glavna dama domaćinstva. Mašo, reci nam, kako vi u kući spremate Kuniće najčešće? Pa najčešće zbog male dece ovako, mjese i krompirići, najmanje se pazi na to. Znači, sve zajedno stavim, začinim u rjernu, bukvalno kao ovaj kućni sač, može tako se nazove. Kako se meso Kuniće pokazalo? Koliko mu treba da se spremi? Koliko je zahtjevno? Pa ja uvek svima kažem da je to bukvalno isto kao piletina. Znači, bukvalno. I po izgledu i po dužini spremanja. Ukus je kao pileće bijelo, pošto je tako malo suvkasto, pa ko ne voli, ja uglavnom špikujem batak. Ali bukvalno samo 2-3 zaloga slanine i mnogo promeni ovaj ukus. Čerka ona sve jede, sve voli. Kobasice najviše. Jutro su baš oni malo maznuli. E, reci nam, kako se sprema ta kobasica, kako ti kasnije spremaš? Po čemu se ona razlika od ove klasične kobasice koju poznamo svi? Ja sam probala na više načina. Danas sam, na primjer, samo malo obarila u vodi, pa sam je stavila na pek papir u rer da se malo zapeče. I onda pire krompir, crveni sos, mi je to onako standardno, volimo i to kobasicu i to je to. Ali sam probala, sam može da se peče na masti, tiganju, može dole u rejenu, može, kako god. Zahvalno je. Nema neki poseban šmek sada da se prepozna da je kobasica, s tim da se vidi da nije nakon masto, ne curi nakon mast kao svinjska, na primjer. Meni je to super. Šta si još danas spremala? Kako izgleda naša sarmu. Kodina? Sarmu sam spremala, sad ću vam pokazati. Sarmu sam mjesto kuniča. Da, i to može. Kada se magija u kuhinji završila, naši domaćini su specijalitete počeli da iznose pred goste. Usledila je tišina, degustacija, a onda oduševljenje. Reči hvale za domaćicu, ali i razgovor na temu koliko je meso Kunića zapravo ukusno. Ovo je bilo sve fantastično i zaista sve pohvale i kuvarici i domaćinu koji zaista ima prvoklasno meso, prerađevine, sve je bilo izuzetno. Teško se odlučiti šta od ovoga izdvojiti, ali je nešto što prija, nešto što je lagano i baš je veoma ukusno. E, što su ti preduslovi kada vi nabavljate neku sirovinu? Pre svega da vidimo da je to zaista nešto što je kvalitet, a uverili smo se da je ovde jedna odgajivačnica izuzetno kvalitetna, da se radi ozbiljno, da se radi profesionalno, da su proizvodi kvalitetni i da ćemo imati jednu konstantu u nabavci. Jednu sigurnost, jednostavno da sva roba bude isto kvaliteta. Znači, Vrbašani mogu da se raduju, stiže nešto novo? Da, stiže nešto novo koje će biti prezentovano i reklamirano kod nas u restoranu i konobari će biti obučeni jednostavno da prenesu to iskustvo, pošto smo imali priliku i da mi u restoranu probamo sami i uverili smo se u kvalitet. Jedan od gostiju bio je i mladi, ali nedaleko cenjeni šef kuhinje Salaša 137, te iskoristili smo priliku da ga pitamo kako bi on spremio Kunića. Smatram da nije puno zahtevno, zato što se sprema relativno brzo. Ne iziskuje sad proceduru od 6-7 sati da bi se spremilo nešto od njega. Naravno, može da se sprema na razne načine. Komentarisali smo baš malo pre, verujem da bi najbolje prošao, jer u takvoj zemlji živimo kada bi prefiks bio sač, ispod sača, to se uvek lepo proda. Ali zašto da ne i eksperimentisati na druge načine? Sigurno može da se sklapa lepo sa nekim sosevima. Neki sos mu dobro i dođe, s obzirom da je zec malo suvlji. Sigurno je bolje sprem u nekom sosu ili nečemu da ne ostane skoro suv. Ali definitivno postoji mnogo načina koje može da se spremi. Okupljanje u domu Mijatovića pokazalo se kao pravi pogodak. Pozitivni utisci koje su svi poneli rado će deliti sa drugima, a kako je poznato, dobar glas daleko se čuje. Sigurni smo da će i ovoga puta biti tako i da će poslovna priča ovog mladog i ambicioznog bračnog para nastaviti da se razvija kao i do sada.